Dobrodošli u čarobnu kuhinju. Danas ću za vas pripremiti marcipan kocke posno. Od marcipan mase namestila sam ovako 2 valjka. Dobro sam ovako uvaljala. I sada pospem sa susamom. I ovako dobro stisnem da se susam zalepi. Kada sam ovako dobro i lepo uvaljala u susam, premestit ću ih na dasku. Ovako treba da izgledaju rolati. Sada namestim ovde jedno udubljenje, ovako varjačom. I to ću napuniti sa pomelom. Pomelo sam ovako sitno iseckala i prelila ga sa medom. Pomelo možete naći u svim zdravim prodavnicama, zdrave hrane. Ja dodam ovde ružine vodice. Ne mnogo, možda jednu pola kašičice ili kašičicu. Ovako izmešam. Divno miriše. I sada ovde napunim. Ne stavljam baš ravno, nego malo da ga podignem. I ostaje ovako da se suši nekoliko sati. I onda sečem. Moji rolatići su se prosušili i sada sečem ja ovako u koso. Ne široko, manje, 1-2 cm. I ovako kad isečem, stavljam latice ruža. I evo ovako izgleda moj marcipan. Moje marcipan kocke su spremne da se probaju. Hvala vam što me gledate. Ako vam se video sviđa, ostavite mi komentar. Lajkujte i pretplatite se na kanal besplatno.